У најновшим видању телевизионного магазина будземе емитовать репортажу за традиционного крачунского концерта кој отримани у Доме култури у Коцуре. З нагоди најрадоснішого христијанского швета крачунски концерт отримани у Ѓурѓове. Представиме вам нови христијански руски календар за 2015 рок, котрий тих дњох вишол за здруку. Будзеце мад нагоду и упозна з ремесло с котрим ше занима Владимир Ујфалуши за звербасу. Зос пољопривреди будземе емитоват прилог о сумированju резултатов зос прошлорочни продукцији цибуљи. Телевизijni magazin na njedjelju 11. januara na 20 hodin.